si nas sve lepo okupilo ovde, zbog tebe smo danas, evo vidi, tata, Adam, svi da ne nabrajam, došli smo da ti pružimo ljubav, pošaljemo ljubav, da ti poželimo da i dalje nastaviš da širiš svoju ljubav, jer si prepuna, volimo te i želimo da vidimo tvoj prelepi osmeh. Mama ti želi da si živa i zdrava u 2018. godini, da se samo smeješ, smeješ, da plačeš od sreće i kao što sam rekla, budi to što jesi, volim te. Ćao, Lonči. Sreća ti nova godina, želim ti sve najbolje. Tate te mnogo poželeo, bukvalno sanjem te, ono, bukvalno svaku budeteću noć. I nema da mi zamjeri što se ovako obrešam, mi smo dobro svi, ko što nas vidiš ovdje, viš da smo svi happy, skupa zajedno. I ponosni smo na tebe, gledamo te celo, svo vreme, pratimo te, možemo samo da budemo ponosni na tebe. Moja familija, Džogani, ono isto uz tebe, znači svi smo ono ponosni na tebe, budi ono što jesi. I Ajde, Niki. Niki, ti kaži nešto. Lonči, volim te najviše na svijetu, mnogo mi nedostaješ, drži se, jaka si, pa za tebe isto. Babice, imam boginice, prošle su mi... Srećna ti nova godina. Bravo. Lonči, evo je Lonka. Lonka kaže čao, Luna. Čao, Luna. Eto, Bajka je prelažala boginje, Saška nam je trudna, čekamo bebinu. Srećna nova godina, želim ti sve najbolje, da uvijek budeš tako vedra i pozitivna. Jedva čekam da te vidim, podržavam te u svemu, ljubite puno i volite tvoj brat. Moću samo da ti kažem još jednu stvar, da mi se mnogo radio to što si, znaš da ti je tata rekao da nije tako baš tako lako, kad sam mi bila pitala kao kako će biti to na farm, u realitiju, rekao sam ti da neće biti tako lako, ali tvoja prednost je to što si zaljubljena i što imaš ljubav i ta ljubav te drži dole i gore, da, pardon. To je moj tata, to je moj tata. Htio bi da kažem možda da drži se slobe i mislim da zajedno ste mnogo jači, mislim da ćete stići do finala i ljubim te puno i mnogo mi nedostaješ. Do pobjede. Lonči, ljubimo te puno i ja i Vada, sretna nova i ljubim nam slobu puno. Volim ti, nedostaješ.